Coca-Cola? Kako je dobro piti sok po vrelom danu. Kola? Hoću i ja. Super je. O, i Andy je imao sreće. Flaša i nije tako velika. Popit ću je celu. Da, super je. Opa. Tako je. Ćao. Da, ovo je veličina za mene. Gledajte. Zagrcnut će se. Ne, puknut će. Ups, izvini. Velika, srednja i mala. To izgleda kao challenge. Izgleda tako. Da, ponovo challenge. Svi su na svojim mestima i jedva čekaju početak. M za Lily, S za Mary, a Andy je dobio veliki broj. Eto, opet najmanje za mene. Ups. Andy, imaš sreće kao i uvek. A leva paprika. Vrlo ljuto, pa dobro je da imam je malo. Uf, sad mi je bolje. Pogledat ću ih sada. Drži se, Lili, uspećeš. Dakle, još jedan zalogaj, možeš ti to. Kako je ovo ljuto. Strašno. Hitno mi treba voda. Tako je. Ne, ne, još uvek gorim. Biće požar. Kako? Kako da ga pojedem? Pokušat ću da budem brz. Ne, neće mi uspeti. Ne osjećam usta, osjećam vatru. Ne, ne, dosta je. Gde je voda? Eto, još jedan gutljaj. Andy kaže, osjećam vatru. O da, to je bilo jako smešno, baš smešno. Gde je voda? Jedan, dva, tri, započnite rundu. A mere su već spremne. Jupi, konačno. Andy je dobio najmanje. Da, bingo, jackpot. Ovo je sreća. Kako to? Danas nije moj dan. Pa šta, bombonice? Ajde da počnemo. Ukusno je. Odlično. Čekaj malo. Imam jednu ideju. Hajde da vam malo pobrkamo bombone. Ovo je za Lili. Bombone. Soda za Mary. Šta? Kakav je to ukus? Zašto je tako gorko? Da, vrlo je gorko. Pokvarene bombone. Ne dire, otrovani su. Pojedni su, dobri su.
Idemo. Mini kod Lili, maxi kod Andy i srednje kod mene. Ne. Dobro je. Wow. Da, Andy, kako smo srećni. Što je to? Ostaću gladna. Taman. Naješću se kao nikada do sada. Čak i sol pada pored. Yummy. Kako miriše. Predobro je. Počinjem. O, zver se probudio u Andy. Gde su ti maniri, Andy? O, da, moja hrana. Joj, šta mu je? On me plaši. Bojim se. Devojke, prejeo sam. Ne, Andy. Moraš ovo završiti. Moj unutrašnji zver je umoran. Gotovo. Postajem bio jed. Pozajmit ću. Ne jedem više meso, najmanje mjesec dana. Izgleda da se Andy sam pretvorio u životinju. Priprema, pozor, start! Ili bolje rečeno, srednji, mali, veliki. Juhu, ponovo sam pobedio. Opet je najveće kod mene. Andy, izgleda da je ipak Mary pobedila, a ti pojedi svoju gomilu maslina. Poješću to brzo, neću ni primetiti. Uf, to je odvratno. Izgleda da masline nisu baš ukusne. Pa dobro. Izmislio sam. Lili će imati beskrajan tanjir. Da, Mary je bila u pravu. Masline nisu baš ukusne. Kada će se već završiti? Još jedan. Imam nekakav beskrajan tanjir. Uhvatila sam te. Dakle, u tome je poenta. Sad znam. Drži poklon. Nadam se da ćeš se najesti. Oh, Andy, sad odgovara za svoje ludorije. Požuri, Andy, runda se skoro završava. Pa, sada ima još više da se jede. Nisam trebao da varam. Žvači, žvači. Gutaj, gutaj. Ovo je posljednja runda i Andy ima najmanje jelo, Mary veliko, a Lili srednje. Neka borba tanjira počne. Eto, šta da radim? Žvaka je ukusna, ali ima je vrlo malo. Opet nisam imao sreće. Neću jesti. Posluži se. O, hvala puno. Nema na čemu. Ovo je super. Andy, možda i meni možeš pomoći? Ja, stvarno? Da. Vrlo rado. Devojke, hvala vam puno. Žvaka je odlična. Super je. Mary, jesi li spremna? Još kako? Čekamo. To je to, bit će smešno. Eto, ide. Brže, brže.
je smešno. Andy, trebao si videti svoje lice. Eto, uvek morate biti oprezni sa devojkama. Bacite kocku, drugarica. Kako vam se sviđa naš novi challenge? Jel vam se dopao? Onda doguž nam like i komentar na temu kakav izazov biste voleli da vidite. Pišite, gledajte i delite se sa prijateljima.